Prva Mojsijeva, glava 33. A Jakov, podigavši oči svoje, pogleda, a to Isav ide i 400 ljudi s njim. I razdeli decu uz Liju i uz Rahilju i uz dve robinje. I namesti napred robinje i njihovu decu, pa Liju i njezinu decu za njima, a najposle Rahilju i Josifa. A sam prođe napred i pokloni se do zemlje 7 puta, dokle dođe do brata svojega. A Isav pritrča predanji, zagrli ga i pade mu oko vrata i celiva ga, i obojica se zaplakaše. I Isav, podigavši oči svoje, ugleda žene i decu, pa reče, ko su ti ono? A Jakov reče, deca koju Bog milostivo darova sluzi tvojemu. I pristupiše robinje s decom svojom i pokloniše se. Potom pristupi i Lija i deca njezina i pokloniše se. A najposle pristupi Josif i Rahilja i pokloniše se. A Isav reče, šta će ti čitava vojska ona koju sretoh? A on reče, da nađem milost pred gospodarom svojim. A Isav reče, ima, brate, u mene dosta, neka tebi što je tvoje. A Jakov reče, ne, ako sam sada našao milost pred tobom, primi dar iz moje ruke, jer videh lice tvoje kao da videh lice Božje. Tako si me lepo dočekao. Primi dar moj koji ti je doveden, jer me je obilato obdario Bog i imam svega. I navali nanj te primi. Posle reče Isav, hajde da idemo, ići ću i ja s tobom. A Jakov mu reče, zna gospodar moj da su ova deca nejaka, i imam ovaca i krava, dojilica, pa ako ih usteram jedan dan, poginuće mi sve stado. Nego gospodar moj neka ide pred slugom svojim, a ja ću polako ići koliko mogu deca i stoka, dokle dođem ka gospodaru svojemu u Sir. A Isav reče, a ono da ti ostavim nekoliko ljudi što su sa mnom? A on reče, našto? Daj da nađe milost pred gospodarom svojim. I tako Isav vrati se isti dan svojim putem u Sir. A Jakov otide u Sokot, i onda načini sebi kuću, a stoci svojoj načini staje. Zato nazva ono mesto Sokot. Posle dođe Jakov zdravo u grad Sihem u zemlji Hananskoj i vrativ se iz Padan Arama i namesti se prema gradu. I kupi komad zemlje gde razape šator svoj od sinova Emora, oca Sihemova, za 100 novaca. I načini onda žrtvenik i nazva ga Silni Bog Izraeljev.